Pozdrav ljudi, ja sam Nazor Jovičić, ovo je moja druga epizoda i danas ću ja pokazujem ove Ben 10 karte. Evo, ovo je prva, to je Ben 10 u ovoj pozi. Da vam pokažem kako izgledaju te karte. Na drugoj strani je ovako ništa posebno, ovako izgleda prva karta koju pokazujem, ništa posebno isto. Idemo na drugu. Ovo je druga karta, isto ništa posebno, samo jedno čudovište veliko. Ni ova karta nije ništa posebno, isto samo Ben 10 u drugačijoj pozi. A ova mi izgleda malo bolje, to je ovaj kao vukodlak. Nije on nije poseban baš, ali nema veze. Ovo, pa ni ova nije ništa posebno, ovo je kao neko čudovište. Pardon. Neko čudovište, ništa posebno isto. Ovo je Ben 10 u nekoj pozi, ova poza je baš glupa. I hajde pređemo na drugu. Nije ova karta nije ništa posebna, ali nema veze, glupa. I ova karta nije isto ništa posebna, glupo. Ova karta je već malo bolja. Meni su bolja, najbolja čudovišta ovaka. Ona su mi najbolja, ali baš najbolja. Idemo na sljedeću. Ova karta je Ben 10 s onim vukodlakom još jednim čudovištem. Isto ništa posebno. Ovo je ona Ben 10-ova drugarica. Ni ona nije ništa posebno. Ovo je zadnja karta, ona je po meni najbolja. Ali baš najbolja. To je ovaj sa četiri ruke, on je meni najbolji. Vidite kako su to mišići. Odlični. I ljudi, ovo je bio kraj klipa. Ako vam se svidio klip, pošaljite subscribe, like ili share. Vidimo se.